Došlo je vreme da vam predstavim moje naredne goste. Jako mi je drago jer ću u narednim minutima imati priliku da razgovaram i sa njom, ali i sa njim. Već 8 godina su zajedno, u skladnom braku, rekla bih. Vidim i ovde da se jako lepo slažu. I jako mi je drago što su danas sa mnom u studiju Ana Radulović, ali i Mirča Radulović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje te našli. I nama je jako drago što za tebe. Napokon da dođete zajedno. Jer svaki put je Mirče, dobro, to mu je naravno i opisu posla. On je prvenstveno, da kažemo, i lice ove kuće. I to je bio i povod tvog gostovanja. Ali imaš i te kako na šta da budeš ponosan, što je isticao kada je dolazio sam. Samo gledala sam. Znao je da ću gledati. Jel ste dobro? Kako ste? Super smo. Hvala na pitanju. Trudimo se da budemo dobro i zadovoljni smo, što bi se rekao. Ja sam malo umorna, ali srećno umorna. E, moram da ti kažem, Ana, zaista svaka ti čast. Jer znam da i radiš dosta i da si dobro poznato lice kada su u pitanju naše televizije i da stižeš pored toga i toliko da se posvetiš i svom detetu i mužu, nadam se, ali i svojim pratiocima na društvenim mrežama. Da si toliko aktivna. Sve stiže, ne znam kako, ali stiže. I da si toliko tome posvećena i na tome ti zaista svaka čast. Kako? Hvala ti puno. Ja mislim da je jedini recept za uspeh to što volim, to što radim. Porodicu volim najviše na svetu, zato i stižem sve, da im budem posvećena, a posao obožavam i uživam u njemu. I jeste da uveče dođem mrtva, umorna i njega, molim te samo, bukvalno odvedi me do kreveta, pokri me, nemam snage da se pokrijem, ali volim što radim i to je najbitnije. Kako ste se vas dvoje upoznali? Hajde da krenemo od toga. Nismo još otkrili, mi to kažemo da je to mala tajna naša. Što? Pa zanimljiv je način, onda kao čuvamo, ima vremena. U svakoj emisiji nas to pitaju i intervjujemo, ali kao sačekat ćemo još malo pa ćemo da otkrijemo. Ali to bilo nešto drugačije? Pa nije mnogo, nemoj da se smiješ, nije mnogo, ali je zanimljivo. Počuvamo za ekskluzivu. Jao, pa zar ovo nije dovoljna ekskluziva? Jeste, ali pričat ćemo svašta nešto ekskluzivno. Dakle, nećete da mi otkrijete kako ste se upoznali, ali prošlo je 8 godina i Mirče, kada si prvi put ugledao Anu i kada si malo i popričao sa njom, je li si imao onaj osjećaj kao to je to, to je ta, ili je to došlo vremenom? Pa pazi, to ovaj sam, što kaže, sam te put u životu navodi na tako nešto. Tako da desilo se spontano i ja uvek slušam srce. Tako da, znaš, imao sam neki osjećaj da je to to. Moram da otkrijem da smo posle mesec i pa dana krenuli da živimo zajedno, tako da ja mislim da je bilo to to. Kad smo to uspeli da prevaziđemo odmah, znači nakon mesec i po dana, da, to je onda posle bilo sve. Znaš, dosta brakova puca kad tipa dečko i devojka budu zajedno nekih 7-8 godina i ne žive zajedno. To je problem, znaš. Nego onda se viđi, ona živi kod svoje kuće, on kod svoje kuće i onda naravno dođe period kad krenu zajedno da žive i tu shvate da, znaš, kad provodiš 24 sata sa nekim, onda bude i naravno, ono, znaš, malo si i ona ima neki svoj mir da se odvoji od mene i ja, naš, ono, pa se sretnem u hodniku, pa se zagrljiva. A oko čega se, ako mogu da kažem, posvađate? Oko gluposti najvećih, znači najvećih gluposti, to ne znam, ne znam zašto uopšte, ali nije da se svađamo nešto. Ja volim malo da zadajem zadatke, on se kasnije budi i ja za to vreme već mislim šta bismo sve mogli da uradimo. I onda on kad se probudi, ja kažem, e, idemo sad ovo, pa ćemo ovo, pa ćemo ovo. I onda on poludi i otvorio oči, eto, to su nam neke kao svađice. A oko deteta i oko vaspitanja deteta, je li jedan dobar policajac, drugi loš policajac ili... Pa, može se reći. Šta misliš ko je dobar, ko je loš? Mislim da si ti dobar. Ja dobar, ti si loš. Je li obrnuto? Obrnuto, ja. To je to. Ja ne mogu, ja sam stalno ono koji idem, nemoj, pa neka ga, pa pusti ga. Ne, ja ga grdim, ona ga brani, ono naš standardna majka, to je to. Ja kažem, čekaj, stani, i onda ti potiraš svaku moju reč, znaš, ono,
on naravno ide da isproba ovaj kako je, šta ja kažem, i onda posle vidi da li mama hoće da ga pusti to isto da uradi, ali naravno... Je li ima tu tragova nesigurnosti, ljubomore? Hajde, Ana, prvo tebe da pitam, jer se on dugi niz godina bavi ovim poslom i ti znaš šta taj posao podrazumeva. I tu su i putovanja, i noćni izlasci, i ljudi koji su u tim... Devojke, tačnije, koji su hoće da kaže da izlastima. Hoće da kaže da... Je li bilo neke nesigurnosti pevačka. I ljubomore? Pevač, pa u početku da, ali ona slatka ljubomora... Više strah da ga ne izgubim u početku, ali sad kad znam i koliko smo zajedno i koliko me voli, koliko ja njega volim i kakav odnos imam sa stvarno ne. Sam je najbitnije samo da mi se javi kad stigne i da mi se javi kad krene. I to je to. I on zna ako mi se ne javi kad je stigao. Ja znam otprilike kada bi trebalo. E si stigao? On kao da i to je to. Niti ga nešto... Da, nedavno oko toga. Znači u početku jesi bila malo ljubomorna, onda vremenom si videla ko je pored... Koga imaš pored sebe? Popravno mi je dokazao da nemam razloga da budem ljubomorna. Dobro, a sad, Mirče, pitanje za tebe. Ti znaš da ti je Ana jedna vrlo, vrlo atraktivna, lepa i zgodna žena. Hvala. I da ti mnogi, mnogi muškarci zavide na tome kakvu ženu imaš. Kako se ti nosiš sa tim? Evo, nosim se sa svojih skoro 100 kg. Dobro se nosim. Najviše trpe noge i patike, šalim se. Pa ne znam... Znaš, imponuje mi kad mi neko da ono kompliment, mislim i vidim i po komentarima, znači svi su ono, lepa, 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 prelepa. Ne znam šta da ti kažem. A i vole nas ljudi zajedno, to moram ja sad, izvini što te prekidam, vole nas onako ljudi zajedno, tako da ja mislim da stvarno nema razloga. Ja stvarno nemam taj problem da se nešto sad cimam i da se plašim da bilo šta. Anči zna koliko ja nju poštujem, pre svega i volim, tako da ona je moja sama. A fotografije na Instagramu? Wow. Je li nekad i ti fotografišeš? Nekad. U isto vreme smo rekli nekad. U emisiju. Znači, mnogi bi se bunili i rekli bi kakve su ovo fotografije, ne smeš ovo da objaviš na društvenim mrežama. A Mirče, ti? Ali ne znam što. Što, na primjer, šta? Ne znam, ni meni nije jasno pravo da ti kažem. Ne znam, novim fotografijama nije nešto primereno da kažem. Uglavnom, kući me je slika on ili sama, kada imam onaj ring, naravno, to je obavezno. Moraš da mi daš neki savjet poslije. Pa, Boga mi, ti imaš odlične slike. Ne treba ti savjet. Ali, u većini slučajeva me on slika. Tako da, i on i bira, i kad me ne slika, on bira koju da izbacim. Ali ima nekih loših komentara, evo recimo ova fotografija zaista pokazuje koliko si ti zgodna, ili treniraš mnogo, Ana, ili je ovo... Ne treniram uopšte godinama, ne treniram, ali stvarno uopšte... Kako onda? Ne znam. Pripazim uveče šta jedem, eto on zna stvarno da uveče pripazim šta jedem. Ja sve to isto ne treniram, samo ne pripazim uveče šta jedem. I to je problem. To je to. Ja ovo sam ovo. Da, ovo je jedna starija fotografija koja pokazuje da se i nisi promenila. Znaš kako danas čim budeš malo popularnije na društvenim mrežama i čim se pojavljaš na televiziji, odmah hoću da ti nađe neku zamerku i kao pre i posle. Pa nema šta, nisam nešto radila na sebi posebno, tako da mislim da nemaju šta da mi pođeđu. Meni je to fascinantno kao pre i posle. Naravno da smo svi posebno u pubertetu, znači svi smo u tom odrastanju, ono ja sam prvi sam sebi ličio na ne znam... Evo gledamo i tvoje fotografije. Ali mislim da naravno treba ljudi da vode računa o svom izgledu i da budu iz godine u godinu... A čekaj, Mirče, kako to da ti imaš fotografije sa Anom, a Ana nema fotografije sa tobom na njenom Instagramu? E, to meni stalno pitaju što nemaš slike na Instagramu sa mužem. Ja kažem, evo zapratite muža, on ima slike sa mnom i svi mirni. Eto, dižemo moj profil, eto, to je to. Prebacimo sve pratioce kod mene. Znači, sve pratioce, zapratite Mirče Radulović. I tamo imate zajedničke fotografije, da. Da ne mora da prave kolaž ona i da nas spajaju. A šta te još pitaju ona na Instagramu? Pa, uglavnom to što si mi i ti pitala sad... Da li njemu smetaju, pa zašto nemaš sa porodicom, ja stvarno svaki drugi dan izbacim neki story. Ali prosto mi Instagram, taj profil, feed, služi za uglavnom posao. Tako da mislim da nije tu mjesto da stavljam slike ni deteta. Eto, na primjer, slika kupaće mi sad pored toga da bude slika s detetom. Nešto mi to kao ne ide, ali svakako smo
srećni imaju na Facebooku. Da, Facebook je porodični ovaj profil. Dakle, posetite Facebook. Ali ono što je bitnije, to je ono što se zapravo dešava, ne ono što je na društvenim mrežama. Ali to uglavnom oni ljudi koji komentarišu, nije sve Instagram, i onda isti ti ljudi kojima nije sve Instagram pitaju, zašto nemaš slike sa porodicom? Pa čekaj, rekli ste da nije sve Instagram, što vam je to bitno ako nije sve Instagram? Tako da više ne obraćam pažnju. Dobro, ti dvostruki aršini, nekako moramo da se naviknemo. Ne, uvek će neko da ti nađe. Nije se rodio koje ljudi. Jesu vas pogađali ti neki negativni komentari? Pa ne znam, možda u početku. Pa mislim, ovaj svakako nije pravo kad pročitaš ovaj neki komentar, ali ja kažem uvek, svi ti neki negativni komentari su uvek iza nekog lažnog profila gde nema niti slike, niti pratilaca, niti bilo šta. I meni je to glupo. Znači, ja nemam problem sa tim da mi neko kaže bilo kakvu kritiku, neki i loše. Kaže, brate, ružan si. Okej, kažem, ne sviđan se, ukus je različit svakom. Ali nemoj da se kriješ iza nekog tamo lažnog identiteta i da to kažeš, nego lepo reci stvarno, stani iza svog imena i prezime, ja sad uzmem i komentarišem, lupam tebi ili njoj ili bilo kome, ali stao sam iza imena i prezime. Mirče Radulović je napisao to i to. Ne, nego najlakše je sad možda pljuje svako svakog. Razumeš, ono može da te pljuje neko najbliži tvoj ili neko sa kim si svaki dan, sa kim se družiš ili, znaš, glupo je. A možeš i sam sebi da napišeš. Lep komentar. Ja ostavljam samo da je sam lepa. Kao što mnogi rade na YouTube ili na Instagramu, tako prave svoje profile i onda pišu. Čekaj, Mirče, da te pitam, da li bi ti ušao u neki reality? Ne. Za sad mislim da ne. Pa ne znam, meni znana, ja imam neke svoje tradicije, kad ustanem svaki dan, znači to mora da se, meni je to ono punjenje baterije da sednem, imam svoj kutak u stanu gde pijem kafu, gde gledam TV i sve ostalo, tako da ne znam, ja bez tih rituala ja mislim da bi skrenuo. Da li bi ga ti podržala da on odluči da uđe u reality? Naravno da bih u svemu, pa i u tome, ali znam koliko, mislim u stvari da bi mu teško palo baš iz tih razloga što je on rekao, tako da ne bih volila zbog toga da uđe, ali ovako nemam neki problem kad vidim šta se sve dešava, pa da se plašim da će da se desi. Pazi, Ana, ti zaista si na toj prvoj liniji fronta, tačno znaš šta se dešava. U kontaktu si i sa ljudima koji su bili u realitiju i konstantno prati šta se dešava u realitiju. Pa me interesuje tvoj stav. Kako ti posmatraš sve to? Ja mogu ja pre svega da kažem da gledalci mogu da me gledaju na Red televiziji svakoga dana od 8 do 11 uveče uživo, vezana emisija za realiti. I zove se Pitam za druga, a pitala si me kako gledam na sve to. Tako je, na sva dešavanja koje su trenutno... Pa gledam tako da se sve to dešava i u stvarnom životu, samo se o tome ne zna ili nije snimljeno i ostalo, ali svakako... Zato je kao ljudima šok zato što je na televiziji. Ne zato što se to desilo, nego zato što se desilo na televiziji. Ali očigledno je da privlači pažnju i da svi hteli ili ne komentarišu i gledaju. Da. Koja situacija ti najviše intrigira pažnju? Pa sve na svoj način. Ne mogu da se vežem za jednu. Dobro, sada trenutno svi znamo ta trojka, Dalila, Dejan, Car. Sad je četvorka. Sad je četvorka od preksinoć, da. A do sljedeće godine se ne zna šta će biti. A ko zna šta se već sad dešava dok mi pričamo, možda i petorka. Tako da definitivno su oni obeležili sada ovu sezonu. Ti misliš da je to prava ljubav kada govorimo o Dalili i Caru? Mislim da je zaljubljenost. Ne znam da li je ljubav, ali mislim da je ona možda zaljubljena u njega i zato radi te neke stvari tako, ali vidjet ćemo. Ja kažem, ja čekam da se završi sezona i onda da komentarišem i da kažem šta o svakom mislim. Zato što je moguće i da neko od njih glumi, da neko ima taktiku, tako da ne mogu nikog od njih da kažem, ja mislim o njemu, on je takav ili o njoj, nego čekam ja da se spuste zavese pa da onda mi vidimo ko je kako. Kako bi se ti snašla u realitiju? Pa ja sam poslednji put rekla... Snašla bi se zna sve prostorije gde su sad tamo. Ja bih volila da uđem iz razloga što toliko komentarišem, pa kao da imam i to iskustvo, ali ne bih ulazila zbog porodice i zbog toga što uživam sad u ovom poslu. I onda, ne
lepše meni da ja komentarišem sa ove strane, ali mislim da bi se snašla. Nemam te neke rituale koje on ima, pa mislim da mi ne bi toliko teško palo. Da bi se ja snašla kako bi ona ušla. Dobro, Ana je rekla malo pre da se ona ne bi plašila. Ne, ona zna da je... A da li bi se ti plašio da Ana uđe? Pa ne, pazi ovako, mi imamo prvi problem što nas dvoje jedno bez drugog ne možemo, ono... da se ne izrazim baš kako, ali znači dosta vremena provodimo bukvalno čim nismo na poslu ona ili ja, mi smo zajedno i mislim da je to po meni je to najveći problem da ne biste podneli razvoj nema šanse, ma kakvi i dete da ne spominjem kako da, znači uđeš ne vidim dete ono meni, ono ode kod njenih na primjer za vikend, ono na jedno dva dana. Nema šanse, ja ono... Ajmo po sina. Ajmo po sina. Ajmo po sina, joj, šta mi radi sin, pa ih zovemo, pa... Tako da, ne bi ja to mogla. Da, kako se osvežava danas brak? Vi jeste mladi, ali jeste i dugi niz godina zajedno. Desni klik, refresh. Pa, uživanje. Gledamo da napravimo sebi, da uživamo to slobodno vreme i to što on kaže, radimo dosta i onda se stvarno uželimo jedan drugo. Da smo, na primjer, baš 24 sata zajedno, možda ne bi toliko jako bilo kao što je sad. Onako, ja sam ceo dan, on ceo dan i onda kada imamo trenutak za sebe, stvarno napravimo nekako da uživamo. Umemo da napravimo ugođaj, da. Da. Mislim da je to. Dobro, Mirča, malo pre smo komentarisala je Ana i ja, odnosno ona je spomenula novu pesmu. Jel smem uopšte da te pitam? Šta se dešava tim povodom? Pazi, ja stvarno imam par pesama. I Ana u spotu sad, izviniš. Pitaj ga pri tom. Nema bežanja, to ti je što ti je. Napravit ćemo neki dogovor. Pa ne znam. Majke mi je to stalno, evo, skoro su me zvali, čak mi je jedan dečko zvao, pokloni mi neku pesmu. Kaže, dođi, molim te, samo promo intonaciju, ja ću resto da pravim matricu i ti dođi kad možda otpevaš. I evo, već jedno, dva i po meseca nisam išao da promo, samo promo intonaciju, treba mi dva minuta. Pa šta je problem? Pa nemam pojma. Nisi raspoložen trenutno? Problem u glavi, pa nisam. Ja kažem, meni sve u životu ono... Mora da mu klikne. Mora da, bukvalno. Znači ona zna kako ja funkcionišem. I bilo je na početku ono, bukvalno me gura, ajde to. Ja kažem, čekaj bre, stani polako. Pa onda je bilo jedno vreme ono što se tiče posta, stvarno bio je problem. Ne sad on, neće niko da umre gladan. Da se osetila ta kriza? Pa, 20. jeste, meni je kriza najveća bila što se tiče samog posta, ne sad financijski nešto da je tu problem, naravno svima svi gledamo da izvučemo najbolje iz toga, ali bio je problem što se tiče posta, jer sam ja neko ko je navikao da svaki dan idem negde, razumeš, da radim da se krećem, da budem sa ljudima i onda mi je to najviše na psihu uticalo, ništa drugo. Jel bolje ne ponovila se 2021. Da, ne ponovila se u svakom smislu. 2021. mi je bila ono najbolja do sad. Kako su vaši planovi zajednički u tom nekom privatnom smislu? Jel misliš na drugo dete? Kaži slobodno. Ne znam, možda planirate neko putovanje, možda da se preselite, možda neki duet, ko zna. Ti, Ana, Beša, voliš da pevaš, ili tako? Volim, ali ne sam. Voli da peva, ali je teško slušati. Ja želim, ali on mi je zabranio. Šalim se, naravno. Pa imamo planove, imamo velike planove. Da. Tako da idemo ka tome da ih ostvarimo. Nećemo da otkrivamo da se ne izjelovi nešto što bi se rekla, ali radimo na tome. Da. A što se tiče... Na plinovi ili? Na svemu. Na svemu. Ne, radimo na tom porodičnom nivou. Znači, bukvalno da ono, da uradimo neki upgrade. Da se u svakom smislu širimo. A šta kaže sin? Jel bi više volao brata ili sestru? Sve jedno, samo da je beba. I brata i sestru. Samo da je beba. Samo da je beba, da. On jedva čeka i ne može da dočeka. I svaki dan pita. Stvarno. Da. Jer valjda vidi i u vrtiću, druga neka deca imaju brat ili sestru i onda on to misli, to će sad za čas i mama može da rodi. Da donese roda. Da, za pola sata idemo do maksije. Mama, seća se kad sam bio kod tebe u stomaku. Tako me priča. E, zato što malo pre, odnosno posle vas, ćemo preko Vibera uključiti Radu Starić, tvoju koleginicu. I bilo mi je vrlo interesantno jer je pre neki dan podelila na Instagramu kako ju je sin izblamirao u vrtiću. Da li se vama dešavalo tako nešto? Naime, njen sin je rekao da oni kod kuće jedu samo ćevape i da njemu mama brani da pere ruke. E sad, ne znam da li je bilo sličnih situacija kod vas. Da, ja sam imao kad smo trebali, kad se šišao.
kad se šišao i kad je rekao idemo da se kupam, on kaže ja se nikada ne kupam. To je rekao. To je bila ta priča. Da, to i kad je rekao za igru. On je tražio vaspitačici da se igra sa njim i on je rekao, pa Kosta, ne mogu samo sa tobom. Igraćeš se kad dođeš kući sa mamom i sa tatom. On je rekao, tata... Tata po cijel dan spava, ne, nije. Tata spava, a mama gleda seriju. Mama gleda seriju, a mi ne znamo gde bijemo. Da, vaspitačica nama to prenela koma. Tako da, inače ne gledam seriju uopšte. Tako da, dešava se. A u profesionalnom planu, dobro tebe sam pitala, Ana? Mi spremamo svašta nešto novo, tako da gledajte emisiju, pratite moj Instagram i TikTok i možda čak, možda ću odskoro biti na YouTube-u, tako da svašta nešto imam planirano. Dakle, imaš vremena za sve. Sve. Zato što voliš. Sve žena stiže, pa vidiš po mojim područjima. Pa i ti stižeš sve, zato što radiš to što voliš. Dobro, to je istina, to je velika prednost za nas raditi ono što voliš. Da. Volite se. Budite srećni i zadovoljni i hvala vam mnogo što ste bili danas moji gosti, što smo ovako lepo popričali, pa hajde da se ostvare ti neki ciljevi koje ste danas podelili sa mnom. Pa biće valjda, biće, hvala ti s tvojeg usta Božijuše što bi se rekao. I hvala ti još jednom što si nas pozvali, jedno čekamo opet da dođemo, baš mi je bilo lepo. E, baš mi je. I da probamo jabuke ove. Jabuke možemo da iscedimo ovdje u limunadu. To smijem da jedem. Tako da... Nije valjda da si na nekoj dijeti. Ne. Ja sam na kiwi dijeti, sve sam kiwija jedem, sve sam kiwija. Da, e, tebi ćemo onda poslužiti ovdje ispred sa pečenje tečnika. Moš, moš. Ana i Mirča Radulović su bili sa mnom u prethodnim minutima. Ostanite uz Grand Magazin do 15 časova.